već neko vreme govorimo o dualnom obrazovanju, ali danas govorimo o činjenicama, tačnije delima. Htela bih da se zahvalim Tigar Tiresu, koja je još jednom pokazala i kao društveno odgovorna kompanija, ali kao kompanija koja godinama ulaže u obrazovanje i u školstvo u gradu Pirotu. Ovo je još jedan način i nastavak uspešne saradnje. Kao što svi znamo, Tigar Tires je najjača firma u Pirotu, ali i u Srbiji. I ovo je činjenica da deca koja budu imala i praksu i mogućnost da vide kako i kroz rad u samoj fabrici imaće posle toga više iskustva i u nastavku i u svom poslu. Verujem da će biti uspešni.